A sada nešto zaista zanimljivo, jedan kunić. Pričamo o uzgoju kunića. Aleksandar Jekić, Stari Banovac, moj gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Ovo je jedan mlad primerak, inače da je stariji zauzeo bi pola stola. Tako je, ovo je znači rasa kunića belgijski orijaš, starosti 3,5 mjeseca. Još da kažemo, od malena sam počeo da se bavim uzgojem orijaša. 30 godina? Već 30 godina, jeste, 30 godina. Je još neko u porodici ili samo vi? Otac je isto počeo, u stvari uz njega sam ja i počeo zavoleo orijaše. I da kažem, nisam menjao ovu rasu svih 30 godina, sam ostao veran ovoj rasi. On je miran, on je mlad, pa je zato miran inače da je stari. Jeste, jeste. Bilo bi problem. Osvajali ste i nagrade, doduše sa drugim primjercima. Jeste, uglavnom na većim izložbama u Srbiji, da kažem, imam jako dobre ocene i šampionske titule. Koliko ih je teško uzgajati, šta je, koliko ih imate uopšte? Pa trenutno imam negde oko 40 primjeraka, da kažem, odraslih primjeraka. Jako su teški za uzgoj, pošto traže specifične uslove. Nisu kao ove ostale rase, pošto su jako teški. Znači, primjerci mogu da budu i preko 10 kg. Boks za kunića, znači, ne može da bude pod žičan, nego mora da bude od tvrde podloge i mora obavezno da bude prostirka. Znači, dok kod ovih manjih rasa to može i drugačije da se reši. Također, prostorije gde se gaje, znači moraju biti provjetrene, ne smije da bude mnogo vlage. Znači, jako baš specifični i teški za uzgled. Znači, mnogo da kažemo kolega ili oni koji počnu da se bave uzgojem kunića krenu baš od orijaša i onda naiđu na probleme, tako da odustanu. Šta savjetujemo svim onima koji bi želeli da ih uzgajaju? Pre svega moraju da ih vole. Jeste, pre svega da ih vole, znači moraju da budu uporni. Znači, sa orijašom mora da se bude uporan ako hoće da se postigne neki rezultat. Da se ne odustaje odmah na prvi korak. Mora neka određena temperatura da bude? Pa ne mora određena temperatura da bude, ali bitno je ako kažem da nije velika vlaga u prostoriji, da nema promaja, znači i da ima boks, znači za ženke boks mora da bude negde oko 1,20 m najmanje širine. Kad se ženka okoti, znači ipak ih treba prostora. A još ako ima 6-7 mladih, znači u malom prostoru će biti problem ovako. Ipak veći prostor je potrebniji. Bili ste sad u Novoj Pazovi? Jeste, bili smo u Novoj Pazovi. Prvi put u okviru našeg udruženja, da kažemo, u Novoj Pazovi je organizovana izložba specijalka rase belgijski orijaš. Bilo je negde oko 30 primjeraka orijaša. Šteta, malo je nezgodan termin bio. Pa mnogi odgajivači nisu izlagali svoja grla, pošto su već počela i sezona parenja i ženke se kote, tako da... I linjanje, i to je nešto. Jeste, i to je mali minus. Jeste, tako da, nadam se da će sljedeće godine biti još bolje i da će se više odgajivača... Propustili ste i Sombor, stjecaj okolnosti u Somboru je bilo? Stjecaj okolnosti u Somboru je bilo, nisam stigao, pošto radim i imao sam dosta obaveze, tako da nisam stigao da izlažem. Tamo isto jako bilo dobro. Ili ima još negde Pazova, Sombor ili još negde? Ima dosta izložbi. Uglavnom izložbe počinju negde početkom septembra i traju negde do, da kažem, do kraja januara kada se završava sa Somborom. I bude dosta, uglavnom, kažem, preko 30 izložbi toku godine. Šta je bitno kada su izložbe u pitanju? Šta gledaju? Znači, svaka rasa kunića ima svoj standard na osnovu koga se ocenjuje. Konkretno što se tiče belgijskog orijaša, to jest i svake rase, maksimalni broj bodova koji može da osvoji na izložbi je 100 poena, da kažem. Ocenjuje se kod svake rase glava i uši. Znači, konkretno kod orijaša glava mora da bude okrugla sa širokim čelom. Uši, znači, moraju da budu, ne smeju da budu ispod 16 cm dužine kod odraslih primjeraka. I moraju da budu prave, znači ne sme uvo da pada sa leve ili sa desne strane. Tip i oblik tela, znači kunić kada se postavi, on mora da se izdigne, da stoji u stavu za ocenjivanje. Zadnji deo također ne sme da bude sečen. Ocenjuje se, znači, ova, da kažemo, gornja dlaka, znači njen sjaj, podlaka, noge. Znači, svaka ta stavka mora da bude, da kažemo, u standardu da bi dobila dobro ocenu. Da bi kunić dobio dobro ocenu.
Vaši osvaja, opet postavljam. Pa, njegov neki rođak, da li možda? Pa otac, da otac. Kažem, na primjer, ne samo moji, dosta ima kvalitetnih odgajivača u Srbiji, tako da... Na našoj teritoriji? Na našoj teritoriji također ima dosta kvalitetnih odgajivača, da kažem. U poslednje vrijeme dosta se to poboljšalo, mada imamo dosta problema, da kažem, sa nabavkom priplodnih grla. Pa nadam se da će biti bolje. Nema dobrih... Pa konkretno problem nam je kada uvozimo iz inostranstva, znači velike su peripetije, potrebne su dozvole, tako da sve to više iziskuje, da kažemo, više iziskuje dok dobiješ dozvolu nego dok nabaviš kunića. Znači dozvola je problem. Tako je. To je ta boja, ali tako? To je pa postoji više boja, da kažemo, ovo je siva boja borijaša, inače postoje još u crnoj, postoje u plavoj, u beloj, u čeličnoj ili železnoj, kako mi ovdje zovemo, u žutoj, znači ima dosta boja. Uglavnom, najrasprostranjenije nije je ova siva boja. On je, ta boja je najviše cenjena ili u zavisnosti ko šta voli? Pa, ne postoji razlika, za sve boje isti standard, znači to je ista rasa, ali ova siva boja je nekako najrasprostranjenije, najviše se uzgaja, da kažem, i u svetu i kod nas. Mužjak je najlepši, krupan, jest, veliki. Jest. Mužjaci su, znači, znaju, kažem, da budu i preko 10 kg. Ovo je mužjak? Ovo je mužjak, mužjačić koji ima, kažem, 3,5 mjeseca. Znači, uši im tako. Uši moraju da stoje pravo, znači, ne smije da baca sa strane. Ovaj kunić još, kažem, mlad je, još nije pripremljen za izložbu. Znači, kako ih naviknete na to, mislim, kad je izložba da on stoji, to se vremenom... Pa, ima tu dosta malo i genetike, kako se zove, a i mora da se malo vežba sa njim, da se nauči da stoji u poziciju koju treba stavu. On je mlad, tako je. Pa ne zna. Tako je. Kada je cena u pitanju i prodaja, kako vam to ide? Pa, da vam kažem, sad u poslednjih godina znati sami kako je situacija. Kriza je velika ovdje i u Srbiji. Inače, cena orijaša se kreće kod nas negdje otprilike oko 10 eura mjesec starosti. E sad, znači odrasti primjerci mogu da budu i preko 100-150 eura. Bolje u inostranstvu se prodaju, pretpostavljam, nego kod nas ili pa, kako to ide? Pa jeste u inostranstvu, ali tamo su cene znatno veće nego kod nas. Kako to ide? Morate da putujete tamo ili oni dolaze ovamo? Pa uglavnom putujemo na izložbe. Znači, a pa onda se zapazi pa se, i da, dogovori? Tako je. Tako. Ili se ranije, poznajemo dosta odgajivača u inostranstvu, pa se ranije dogovorimo da nam pripremimo šta nam je potrebno. Je li ovaj sport skup? Pa... Svaki sport je, da kažem, skup. Jeste, ali nešto kad se voli sve na svoju cenu. Šta jedu? Koliko vam treba dnevno za ishranu? Pa otprilike... Koliko ste ljudi imate komada? Oko 40 komada trenutno, mada ih možda sad ima više, imam dosta okoćenih ženki koji imaju mlade koniće. Pa negde mi je potrebno, da kažem, dnevno oko sat i po vremena, ono da kažem, ne nešto preterano da se posvetim njima, ali tu do sat i po vremena. Znači obavezno hranjenje i voda i ostalo što je potrebno. Jesu zahtevni ili mora da se vodi računa tome pa jesu, šta im se daje za ishranu? Jesu, mnogo su pogotovo pred izložbu. Tako je, znači zahtevni su dosta i mora se voditi računa pred izložbu, pogotovo zbog linjanja. I šta im se daje da preolinjaju ili da imaju lepšu dlaku, šta? Pa može da im se, da ne znam, postoje razni preparati koji se daju za linjanje, ali ako kažem, ako je nestabilno vreme, ako je... A i to utiče? Jeste, vreme je stalno promjenljivo, dosta im utiče na linjanje. Sad neka izložba, šta smo rekli? Trenutno sada ne, završeno je sa Somborom, znači do septembra, do Požarevca, nema više ništa. Znači ovo je mrtva sezona. Znači spremate se za septembar? Jeste. Koji će ići primjerak? Pa vidjet ćemo, ima ih dosta, pa nešto ćemo i završiti. Nosite dva primjerka ili jedan? Uvijek nosim minimalno jednu kolekciju, znači jednu kolekciju četiri. Četiri? Da, jest. Znači da li dva mužjaka, da li dve ženke ili su sve ženke i sve mužjaci, to ćemo vidjeti još. Pošto ima dosta izložbi, onda moramo da kombinujemo, ako ih nosim svaki vikend, nije baš preporučljivo. Tako da menjam onda. Nagrade su samo pehari? Trenutno samo pehari. Ne dobija se neka hrana, nešto? Ne, samo ne, pehari. Ne, ne. Znači mora da se plati i gorivo i prevoz? Sve, i sve. Znači sve o našem trošku. O trošku.
Pa nadamo se nekim boljim vremenima, barem kada su. Pa nadamo se. Samo kuniće uzgajate, ne neka druga ljubav? Trenutno samo kuniće. To je sasvim dovoljno. To je jedva stižem pored posla. U porodici, da li se još neko interesuje za uzgoj? Pa ne, kažem, otac je uzgajao, ali trenutno više ga ne zanima. Tako da hoće, hoće vas neko naslediti? Pa imam dve ćerke, ne znam, ne verujem. Opa, zetovi sigurno. Moguće, vidjet ćemo. Moguće, da. E, hvala lepo što ste bili gosti u tajnog programa. Nadam se da ćete i dalje biti uporni i uspjeti da održite ovaj uzgoj. Zaista su lepi. Hvala veliko.